Posle 50 godina karijere u kojoj je iza sebe ostavio mnoge velike uloge, režirao i producirao poznate filmove i igrane serije, Radoš Bajić je doživao i tu čast da njegov film Heroji Halijarda bude prikazan na mestu na kojem se odlučuje o sudbini sveta u Američkom kongresu u Vašingtonu. Heroji Halijarda je prvi inače srpski film koji je ikada prikazan na čuvenom Capitol Hillu. Kako su film doživjeli američki ambasadori i političari? Kako preživjeli Srbi? Šta očekuje od serije Vazdušni most koja je rađena po filmu Heroji Halijarda, a čije prikazivanje počinje 16. marta na javnom servisu? Otkriva nam moj gost, reditelj i autor ove priče, Radoš Bajić. Dobar dan. Također, izvolite. Da se nekako namestim, pošto ja ne volim, a dobro, ovo je malo i više. Pa nije ovo nisko, da. Ne, ovo je više. Inače, u našim studijima sve bude ovoga... A vi ne idete često po studijima, tako da nemojte da se žalite. Pa dobro, idem da. Da ne kažem da idete retko. I kad me smeste u ono što treba da potonem, ono, dole, ja kažem, dajte bre ljudi nešto malo da... Kako se radiš? Dobro. Dobro, radite. Ili ste sada u promociji? Pa dobro, ne, pa sad se bavimo, znači, pratimo ovo sve i tako dalje. Pripremimo jedan novi projekat. To znam i to ćemo da pričamo. Radit ćemo azbuku, azbuka treći ciklus će biti sigurno i tako dalje. Dobro, a recite mi ovaj drugi ciklus, kako je prošao? Dobro. Pa izuzetno je prošao. Mislim, on je stvarno, ja sam pratio ono kad je bila Jelena i to, div, hvala ti, sve je bilo divno. Mislim, azbuka je stvarno, ona je... Ona je potpuno izbila u prvi plan. Znači, prvo temom, drugo realizacijom, trećom produkcijskim nivovom i tako dalje. Jelena je sazrela jako. Ma Jelena je fantastična. Ne, ona je sazrela, ja to pratim. No, ja sam bio na snimanju samo kad sam ja snimao i kad sam imao... Gledam kako se namestim da deluje... Moram ovo da krijem i stomake, a ne mogu da uločim. Da vam kažem, hoćete da vam dam ove papire, ja to radim ovako. Ne, tamo šta si, ti si super. Salim se. Ali, jeste, bila je Jelena i u stvari je interesantno koliko je teško u životu kada se negde preklope profesije roditelja i dece, da deca do te mere imaju sigurnost, a mislim ona nije ni dete, nego jeste vaše dete, ali je jedna zrela žena sa nekako dobrim idejama, velikim idejama, fantastičnom realizacijom. Majka dvoje dece. I potpuno je uspela, ja kad vi kažete bila je Jelena, hvala ti, ja uopšte to ne doživljavam, ja nju više ne doživljavam kao nekoga ko je vaša ćerka, nego kao jednu zrelu i fantastičnu rediteljku, što je ona zaslužila svojim radom. Ja sam prvo, to je sve bilo vrlo rizično. Druga stvar, ja sam, na primjer, kad je Nedeljko u pitanju, on je bio primljen na Akademiju Lee Strasberg, da bude glumac. Ja sam, nisam mu zabranjivao, ali sam ga uvek navodio na neku drugu priču. Nekako i tako dalje. Jelena je... Zato što im je teže. Ona je završila umetnost i grafički dizajn u Engleskoj i onda je polako. Prvi posao je bio, vodila je skript kada je imala 9 godina, kad sam je nešto snimao, neko video izdanje u manastirju u Bostini. To je bilo negde 89. godine, 90. A onda, znači, kad je sve to krenula, kad je radila prvi film Led, koji je stvarno odličan film, u jednom trenutku ja sam tu bio prisutan. I ona je radila jednu veliku scenu. Ja sam ostao u hotelu. I onda sam joj napisao, bilo teška scena mnogo, napisao sam joj poruku koju se sećam. Ja sam rekao, Jelena, dete moje, ja te gledam u talasima koji će te možda progutati, ali ovu bitku moraš sama izboriti. Bori se, napravi kako misliš da treba, pozdravlja te otac. To je bilo jako mnogo bitno i važno. A ovo je sad, na primjer, u prvom ciklusu azbuke, prva serija koju je radila za RTS, Psi laju, isto. Tu sam je malo imao, bio moj scenarij. A ovde ja pomažem u scenariju puno, ali se ne potpisujem. Ali ja ovde nisam bio, ja sam bio na snimanju praktično samo kad sam ja igrao svoju ulogu. Ona je potpuno suvereno, prvo je savladala zanat, onda ima dobre ideje, onda odličan organizator, dobro vodi ekipu. Ima autoritet, što je važno. Mislim da je vrlo uspela. Ali ono što je interesantno, mislim, neko će reći kakve veze ima Capitol Hill. Pa ima veze Capitol Hill, vrlo ima veze. Dakle, kada pričamo o Vašingtonu, prikazati
film tamo pred, neko ću reći, i jednima i drugima. Nije lako pomiriti dve strane, ali je li ima bojazni od političke reakcije, a kad se prikazuje umetnost? Draga Jovana, ja sam sad tek shvatio kako sam seo na ovo kanabe, da smo mi u programu. Ali nema veze, zato je ovo izuzetno dobro i važno. Ali vi meni delujete kao da ste potpuno opušteni da pričate za mnom, da ste van programa. Ali rekao, pa nije valjda toliko, ne treba da sad ja potenciram, ali jeste u programu. Ne, pa odlično, super, pozdravljam vaše gledalce. Da, inače, ali jako zanimljivo, ovo će se pojaviti i na mrežama. Sigurno, da. Jer obično sve ono što ti radiš bude i tako. Radoš nije znao da je u programu, pa smo, ja verujem, sa razlogom nahvalili Jelenu, jel da, i tako dalje. Pa verujem da bi se to javno rekli. A ovo, ako sad ja treba da... Sad se ubacite u ulogu. Ne, ja sad moram da uđem u lik. Dobar dan i dobrodošli, Radoš. Pre svega, ako govorimo o projekciji Halijarda na Capitol Hillu, mogo bi da kažem nekoliko reći. Prvo, kada je predo 3-4 meseca gospodin Vladimir Lučić, direktor Telekoma, nas je obavestio da postoji interes američke strane i tako dalje, da se naš film prikaže na Capitol Hillu, i moram da priznam da sam bio u neverici. Tako da, što sam mislio, to je sve, mislim, dosta nestvarno. Onda je bio prvi termin za 12. decembra, je trebalo da imamo projekciju, onda su došle vest da iz nekih razloga se to mora odložiti. I onda smo počeli na neki način malo da se hladimo svimi. Mislili smo, pa dobro, to je bila neka priča i tako dalje. Nema ništa od toga. Međutim, kada je došao poziv da 5. marta u najvažnijoj kući u Americi, jednoj od najvažnijih zdanja u celom svetu, gde se rešava sudbina sveta, da se prikaže naš film, to je stvarno, dogodio se jedan istorijski trenutak. Što baš to mesto? Molim? Što baš to mesto je dogovoreno? Dakle, kako dolazi, osim što je vlada pozvao da se tu održi projekcija, dakle, kako se bira film baš za to mesto? I kako oni biraju šta će prikazati? Pre svega, nosila cele inicijative. Mi smo kao kontrast, znači, samo učestvovali u svemu tome. Nedeljko je bio vrlo prisutan u tim razgovorima koji su bili preko ovih Zuma i tako dalje, zajedno sa gospodinom Lučićem i Aleksandrom Martinović i tako dalje. Njih su interesovali svi detalji vezani pre svega za film. S druge strane, onda smo shvatili da taj period od decembra, polovine decembra, maltene do kraja februara, je bio period ozbiljne analize, observacije nadležnih institucija u američkoj administraciji, koja treba da vidi, prvo, koje poruke se šalje taj film, druge strane, na kom tehnološkom, produkcijskom, umetničkom i svakom drugom nivou je on realizovan. Tako da, mislim, ako govorimo o toj projekciji, prvo što nam mora pasti na pamet, a to je pre svega jedan ogroman značaj, rekao bih, u širem smislu za naš narod i za državu Srbiju. Znači, koja je, nažalost, bez obzira što su Srbi, znači, kroz istoriju uvek bili na pravoj strani i bili saveznici Amerike, posljednjih decenija na neki način je pastorče globalne američke politike. Ja ne znam koliko je Srba inače uopšte bilo u prilici da govori u Američkom kongresu. Evo, ja sam govorio u Američkom kongresu, govorio i Nedeljko i govorila je Aleksandra. Znači, onda su me tamo pitali pripremno, gospodine Bajiću, šta ćete vi to reći? Ja sam rekao, gospodo, ja nisam ovdje došao da se bavim politikom. Mi smo ovdje došli da pokažemo jedan film o jednom herojskom, monumentalnom događaju, o jednoj velikoj žrtvi srpskog naroda, koji je svojim gestom, spašavajući 500 savezničkih pilota u leto 1944. godine sa jedne poljane u selu Pranjani, Galoviće polje, pokazao svoju humanost, veličinu i dobročinstvo. A neka gospoda razmišljaju
kako nam se vratilo. Vrlo je zanimljivo, znači da su film gledali američki senatori i kongres... A što su rekli na to? To mi je baš interesantno. Šta vam kaže oni na to? Neka gospode razmišljaju kako im se vratilo. Pa njihova reakcija, na primjer, na film bila izuzetna. Druge strane, mi smo stvarno bili u američkom kongresu primljeni u jednom atretmanu. Kada se završila projekcija, veoma veliki broj, znači gostiju, vojnih izaslanika, predstavnika administracije, uglednika i srpske dijaspore, oni su prilazili nama, u našoj ekipi bili su američki glumci koji igraju glavne uloge, Nicola Kent, Steven Moore, bio je Nedeljko, bila je Aleksandra pored mene. I onda su više od 45 minuta su trajali razgovori o filmu, o porukama i tako dalje. Mogu reći da stvarno da je film primjen izuzetno i moram da kažem da sam kao autor počastvovan, ali sam pre svega vrlo srećan, jer je ovo ipak jedan kolektivni čin, jedan dobro smišljeni, udruženi korak iza koga je stajao Telekom, Ministarstvo spoljnih poslova, ambasada Republike Srbije u Vašingtonu, da mi kao srpski narod, bad guys, znači, nismo samo to, nego da su... Ma naprotiv, da. Pa naprotiv. Pa znate, ja inače stvarno mislim da... Pre svega, znate Jovana i dragi gledalci ove divne emisije, ja sam bio, meni je ovo četvrti, peti put da sam bio u Americi. I nekako, uvek kad odem, onda to uvek neka nova spoznaja i tako dalje. U ovom trenutku, ispričat ću vam jedan zanimljiv događaj. Mi smo bili smešteni u jednom lepom hotelu u centru Vašingtona. I onda sam ja izašao iz svoje sobe i onda sam se ubrzo vratio, sam nešto zaboravio da uzmem, ne znam šta. I onda sam tamo zatekao jednu sobaricu, crnkinju, koja kao da je atletičarka bivša na 100 metara s preponama. Onako se iznenada, oh, sorry, mister, ja kažem, no problem, just one minute. Ja samo, ja kažem, aha, ona kaže, pita ona mene, odakle ste vi? Ja kažem, ja sam iz Srbije. A inače su tamo svi za mene i Nedeljka misli da smo Rusi. Znači, i tako da. To je nama Srbima. A ona kaže, Srbija, Srbija. Ja kažem, da li ste vi čuli za Srbiju? Kaže, no. No. Ona nije čula, ona jeste sobarica, američka građanka koja živi u Vašingtonu. Ona nije čula za Srbiju. Kao državu. Onda, ne, uopšte ne, za to ime. Krenete da se objašnjavate, onda da kažete Jugoslavija, ex-Jugoslavija. Onda sam meni rekao, Novak Đoković. Onda kaže, aha, ja kažem, Jokić, aha. Onda sam joj ja objašnjavao, ja sam rekao sam Italy, Greekland, Adriatic, i tako dalje. A, yes, yes, Srbija, a, yes. Ona me pita, kojim jezikom vi govorite? Mislim, to je prosto, tako da... Na neki način i zato je veoma bitan svaki iskorak koju kao predstavnici filmske umetnosti ili industrije ili svakako mnogo više naši momci u sportu koji učinimo da na neki način pokažemo ono što zapravo jeste, a da je Srbija riznica talentovanih, darovitih ljudi koji zbilja imaju šta svetu da pokušaju. Da, i rekli ste na početku, interesantno, da smo se uvek nalazili na pravoj strani istorije i da su nas u posljednjih nekoliko decenija oni stavili i označili kao negativce. I onda kada negde i dolazite iz te pozicije negativca i kad kažete u redu, ajmo sada da vidimo da pravimo posao, da vidimo da se prikazuje ovaj film, jer ovaj film je dobar film, ovaj film je na pravoj strani, jel? Tako im objasnite. I šta oni kažu? U redu, vidjet ćemo da se krene sa distribucijom u američkim bioskopima ili kažu iz Srbije ste pa nećemo ili to nema veze uopšte odakle ste ako imate dobro filmsko delo. Pre svega, kada je u pitanju film, evropski film uopšte, on veoma teško ulazi u pravu i realnu američku distribuciju. Ajde, prosto ne bih hteo da pravimo ražen dok je zec u šumi, ali mnogo pre odlaska u Vašington našoj produkciji se javio ozbiljan američki distributer i evo da kucam u drvo ako ga negde tu ima. U toku je veoma komplikovani ugovor. Mi očekujemo da ćemo uskoro potpisati ugovor
svakako u saradnji sa našim strateškim i krucijalnim partnerom Telekomom, bez kojeg zbilja danas u srpskoj kinematografiji se ne može napraviti ništa ozbiljno. Apsolutno. Na čemu smo im zahvalni. Znači da će, očekujemo da će Halijard ući u zvaničnu distribuciju u Americi, Kanadi, Australiji i Novom Zelandu. Pa bravo. Kad to bude bilo, onda ćemo javiti, pa ćemo da otvorit ćemo jednu flašu kisele vode. Može, da, ali to su stvarno divne vesti. To znači da ćete imati i premijere u tim zemljama. Nadam se da određeni, ajde da kažem, određene ličnosti, institucije i ljudi koji žive u Srbiji neće uložiti dodatni napor da to kompromituju. Jer je, nažalost, Jovana, nažalost, znači, zbilja slabo, ne znam kako funkcionišu Finci, ovi na Islandu i tako dalje, a srpski narod i Srbe jako dobro znam. Volim srpski narod, s tim u vezi ne postoji ni jedna produkcija, ni jedan moj kolega, kome naša produkcija Kontrast, ja lično nismo obilato od srca, kralje iskreno ovoga pomogli uvek. Jer mi inače razvijamo duh solidarnosti i zajedništva i neke podrške. Međutim, pa čak i na primjeru Halijarda, moram reći, evo, to je prvi put kod vas u emisiji, ili kod tebe, ne znam kako smo, mi se znamo. To godine. I tako dalje. Znači, moram reći da sam se, nažalost, veoma ružno osvedočio da umjesto da podrže i da budu opušteni kada vide ovaj sadržaj koji je rađe 5 godine, koji je ozbiljan. Ja ne kažem da je Halijard remek delo, ali ozbiljan. Znači, bio sam vrlo iznenađen kako su određeni ljudi, institucije, ličnosti, zapravo ljudi reagovali ovdje. Misliš, to je jedna kletva u srpskom narodu. Pa znamo, evo, ja ću sada navesti, na primjer, film koji producira zajedno s Telekomom tvoj suprug, gospodin Željko Joksimović. Pazite, ja od srca navijam za film koji potpisuje gospodin Zafranović. I verujem, i želeo bi, i voleo bi da to bude veliki film, da to bude film na ponos srpske kinematografije i da dobaci kamena s ramena mnogo dalje nego što je učinio Halijard. I da sutradan ode i da se takmiči za Oscara i ne znam ja šta. Ali mislim da tu imamo falinku, jednu genetsku u našem, rekao bih i u narodu, a u branši pogotovo. Ali ipak, da ovim možda i završim, da samo delo samo sebi krči put. Čekajte, polako, moramo što da završite. Ne možete tu da završite. Pa nisam završio. Da, ali tu sam koliko treba. Da, zašto mi je ovo, birate reči i želite nekome da se obratite. Kad kažete kolege, da li je moguće da vi sada imate bojazan da može da neko iz Srbije, srpskog društva, da li su to kolege, da li su to bivši saradnici, kako god da to čitamo, da može da osujeti i da na neki način spreči vaše širenje negde u inostranstvu? Pa ne, mislim da sam vam dovoljno rekao. Dobro, ajde. Ne bi dalje, ali vidite, možda je dobar šlagvord da dam jedan. Nekako sve u životu dođe na svoje mesto. Vi se sećate kako je krenuo Halijard. Halijard je krenuo jednom veoma dobro smišljenom kampanjom negativnom koja je krenula sa Sarajevskog filmskog festivala, kada je na osnovu 2,5 minuta inserta prezentacije Telekomovih sadržaja na tom veoma značajnom regionalnom festivalu, onda jedan film zgažen, jedan projekt unapred osuđen, unapred kompromitovan, da ga niko nije ni pogledao. Znate, ne pada sneg da pokrije breg. Bez sneg pada da svaka ovoga živinka pokaže svoj trag. Postoje ozbiljne indicije da je cela ta priča svojevremeno za Halijard upravo inicirana iz Beograda. Ali to nije nikakvo, ja nisam ništa ni srdit, ni zapanjen, niti sam nešto iznenađen.
mislim, ja znam samo da se rukovodim nečim što je moj moralni prosede, a to je čini ljudima dobro. Podržavaj stvari, budi otvoren, budi dobronameran, pomaži ljudima. Tako da, ali to nije samo problem u našoj branši. To je uopšte problem u genetskom kodu našeg naroda. Jeste, u mentalitetu, da. Ali s druge strane, već kada sam ovo pomenuo, mogu da kažem da svi mi koji smo ozbiljno bili, ajde da kažem, izluženi u jednoj poziciji da se branimo na neki način. Prvo ja kao autor ovog Sarajeva, a onda i mi kao producenti, Kontrast, Telekom, Daje saopštenja. Mislim, i tako, to je bilo jako sve ružno i na neki način ova veličanstvena, istorijska projekcija i premijera na američkom kontinentu na Capitol Hillu je najbolji odgovor svima koji su na svoju sramotu bili vinovnici jedne te akcije. I samo da podsjetimo, dakle, film je prikazan i u Chicagu krajem prošle godine i stvarno ona veličanstvena i premijera koja je bila u Beogradu, to je poslednja premijera Žarka Lavuševića na kojoj se pojavio u oktobru prošle godine i mnogo smo pričali o toj premijeri ovde u programu, dakle, kako je došao i kako je izašao i koliko je bio i on uzbuđen i koliko je to emocija bilo i od strane publike na toj premijeri. I to je ta slika te beogradske publike koju, ja mislim, da ćemo je svi zapamtiti i zbog velikog uspeha filma, i zbog velikog aplauza, i zbog samog Žarka Lauševića tada. Pa jeste, moram da priznam stvarno da je to bio jedan događaj koji je nemoguće zaboraviti. Na neki način, bilja, znači, pre svega, sama organizacija premijera, druge strane, veoma ugledni gosti, druga stvar, a najsnažniji, rekao bi, najbolniji pečat toj premijeri dao je veliki Žarko Lauševi. Znate, ja sam imao tu nesreću, a i možda sreću da sa njim radim, ali nesreću da to budu praktično posljednje njegove dve godine. On je pogledao film. On nije video film na bioskopskom platu. On je pogledao film 15 dana pred premijeru, jer smo mi organizovali, odneli smo mu u njegov dom kopiju filma i on je na velikom kompjuteru nekom gledao film. To kako je on mene zvao nakon toga, koje smo mi razgovore imali, koliko je on bio uzbuđen, koliko je on potrešen filmom, koliko je bio zadovoljan filmom. I onda u jednom trenutku, znači, ajde, ja nisam pominjao premijeru, jer sam ja znao delikatnost njegovog zdravstvenog stanja. Bio sam vrlo upućen i bio sam prisutan u njegovom lečenju, znači, sa najboljim namerama, svaka vrsta pomoći. Imao sam kontakte sa lekarima koji su brinuli o njegovom zdravlju. Ja sam znao da je on teško. Te večeri pred premijeru, znači, ja sam, nama je bila gošća izuzetna, divna doktorka Marija Zdravković, direktorka bolnice Bežanijska kosa. I onda mi je ona došla i rekla mi je, Radoše, Žarko je bolje, mi smo ga osposobili. 3-4 dana oni su njega raznim terapijama pripremali da dođe na premijeru. Ja nisam to pominjao njemu u telefonskim razgovorima. On je meni rekao u jednom trenutku, pa kaže, ti mene ne zoveš na premijeru. Ja mu kažem, pa Žarko, svakako, pa ne. Ali ja sam kupio novo odelo. Da, mislim. A druga stvar, videli ste i videli su naši gledalci putem medija i to. Nakon, ja sam ostavio, tako, ja sam predložio da posljednji aplauz bude upućen njemu. Obično se upućuje autoru, reditelju i tako dalje. I ja sam ga pozvao na scenu. Ja sam želeo zbilja. Ja smo mi svi znali, a i on je znao da je to njemu posljednje. Tako da je to... Ali on je stvarno... Evo, mi sad imamo prilike da ga gledamo u projektima koje on radio posle Halijarda u Ruskom konzulu. Ja nisam film gledao, verujem da je odličan i tako dalje. Drugo, gledam sad ovo Vreme smrti pomalo i tako dalje. Tu se vidi da se on strašno muči. Mislim, tako da to probija. Ali u Halijardu te dve godine snimanja on je bio optimalan. Tako da, evo,
hvala ti, to jest hvala vam, da ste me pitali za to. Ovih dana mislim da je izašao jedan moj tekst u Politici koji se zove Lauž za uvek. Jer opet malo pre sam govorio o tim nekim, rekao, mentalitetskog karakterim osobinama srpskog čoveka. Znači, mi smo skloni brzom zaboravu. A moja pokojna majka je znala da kaže teško onome koga nema. Znate, svako čudo tri dana. Ali ja mislim da, vidite, setit ću se za trenutak pokojnog Mirka Babića, koji je igrao jednu od glavnih uloga u Selu Gori, Dragojla, prvak Kragujevačkog narodnog pozorišta. Kada je on preminuo, onda su došli zvaničnici iz grada Kragujevca i pred tim narodom su obećali da će Mirko Babić dobiti maltene bulevar u Kragujevcu. Međutim? Ja pratim šta se događa. Nije mi poznato da se to dogodilo. Tako da, a ja mislim da u istinu, kada je u pitanju veličanstveni, veliki Žarko Lauševića, koji je svojim usudom i svojom jednom ljudskom tragedijom propatio i platio veoma veliku cenu, da zaslužuje zbog svog opusa u srpskoj i jugoslovenskoj kinematografiji, u kulturi i umetnosti uopšte, zaslužuje zbilja da ga ne zaboravimo i da dobije sve ono što je potrebno da ga se sećemo. Od subote počinje prikazivanje serije Vazdušni most na javnom servisu i tu će biti mnogo toga što verovatno nismo videli u filmu, a stavili ste u seriju. Dakle, se emituje subotom i nedeljom ili subota, nedelja? Koliko ima epizoda? Pa to je 6 epizoda. Znači 3 nedelje. 6 epizoda, znači praktično, kada sam ja krenuo da radim taj projekat 2017. Znači, kad sam krenuo da radim scenariju, ajde da zahvalim velikom Dušku Kuvačeviću, dramskom piscu koji mi je bio saradnik, i mladom autoru Strahinji Mađaroviću. Ja sam predložio, meni se veoma dopala forma serijskog programa, serije koju smo imali u seriji Černobil, izuzetnoj seriji. Znači, sve ove, između ostalog, ja sam autor najduže, znači, srpske dramske serije na javnom servisu koji ima 101 epizodu. Postoje sadržaj i sada ima ovih serija koji mogu da idu dugo iz ciklusa u ciklus. Na neki način za dramsku seriju 6 epizoda je sasvim dovoljno. Tako da, želim da kažem da naša serija nije skrpljena od filma, već mi smo radili 2 proizvoda prema scenariju za film i prema scenariju za seriju. Obično autori kada snime film, pa kažu pa imaću jedno 7-8 epizoda. Onda se tu razvlači testo, onda se tu malo kupuje vreme i tako dalje. Mi smo imali drugačiji princip. Mislim da će serija je takođe urađena na najviše mogućem produkcijskom tehnološkom nivou, čemu su doprineli mnogi ljudi. Pomenut ću, na primjer, Borišu, sad ne vredi starost, zaboravio sam u prezime, kolega reditelj Boriša, koji je zajedno sa mojom Jelenom radio specijalne efekte, ali zapravo i kompjutersku animaciju, CGI. I tamo su se čudili u Americi. Tamo su videli avione, čuda. Pa kako to? Pa gde ste to našli? I tako dalje. Tako da očekujem da će serija, ona već i na Superstaru ide i normalno najgledanija je i tako dalje. Ja sam nekako navikao da sve što napravim bude najgledanije. A da, onako skromno očekivan. Pošto se uopšte nisam hvalio u ovoj emisiji. Pa niste se hvalili. Pa da vam kažem nešto i treba da se hvalite. Tako da evo, ide na RTS-u. Očekujemo da će biti izuzetno primljeno to. I ja sam veoma zadovoljan da ide na RTS-u zato što je tema nacionalna i to je sasvim logično. Mnogo vam hvala na gostovanju, srećno, i nadam se da krećete uskoro snimanje Čuvara ikone Svetog Đorđa. U martu ste najavili. Očekujemo, znači na proleće, da. Tu, april. Sigurno, tu negde. Mart, april, maj. Dobro, ali već su pripreme u toku. Mnogo vam hvala. Puno. I inače, živo me zanima, obično ne gledam svoje intervjue i tako dalje, nešto. A sad, jedva čekam da pogledam kako izgledalo onih prvih 5. Nekada sam, Jovana, kada sam bio mlad glumac i kad dam neku izjavicu za novine,
I pojavi se mala sličica u večernim novostima, a sutra izlazi. I neki mali tekstić. Kad sam bio mlad glumac. Onda sam trčao na Terazije u onaj podzemni prozor uveče da kupim novine da pogledam. A sada zbilja veoma retko gledam, ali ću ovo da pogledam zato što je ovo vrlo zanimljivo bilo. Hvala i vama i hvala vašim gledalcima. Hvala vam mnogo na gostovanju. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.